Pues. Suza Didova! Nema unutra mjesta, je. Može malo. Kao da si ga probao već, ja? Znam napade. Usam već. Di je Galić? Evo ga. Mi još sada grijemo vodu. Tako je. Evo, pogledaj. Evo. Neću. Pa da, pa znam. Idemo kod domaći. Niste mogli doći četiri. Sve okej, nego kumeš. Zemlja je kriva, kupaj. Nemo kapa. Nema kamo to vada. Ne troj, šupaj. Pazi. Želim samo da imaš i kut. Ne šta kut. Jel? Kako ide, odmarate? Evo nam šef. Žeco? Evo šef. Stigao šef. Čekaj malo. Da, rukuj se. Čekaj. Moje veliko poštovanje. Ako smijemo samo jednu sekundu, ovo je... Dobro je, snimam. Dobro je. Svi vuču kadar. Koji je mađarski narav? Ne valja, mađarski da hvala. Ne valja, da hvala. Ja nisam nikad, ali...